Ja verujem da vi imate viznu liberalizaciju na jedan drugi način, ali svejedno, razumeo sam pitanje, to je bilo pitanje koje smo postavljali od početka i nikada nam to nisu dali upravo zbog njihove želje da pokažu da je Kosovo suverena država, nezavisna država, kao što znate, i zato su to odbijali. Ali sada u okviru dijaloga smo već na prvoj onoj sesiji baš to pitanje pomenuli kada su oni počeli da govore o viznoj liberalizaciji. Mislim da je gotovo nemoguće da isključe Srbe sa Kosova i Metohije, ako i ne žele da budu nečiji tuđi državljani. Tako da ćemo nekakvo rešenje da tražimo i verujem da ćemo uspeti da nađemo. Ne mislim da će to biti sutra, ali se nadam da ćemo do kraja godine uspeti da pronađemo nekakvo rešenje.